Ja sam 30 godina ovde u veterinarskoj stanici, do sada to nisam video. Veterinarska stanica u Svilajncu je već mesecima oaza životinske ljubavi, uvažavanja i tolerancije. Pravilo da su psi i mačke prirodni neprijatelji ovde jednostavno ne važi. Čak ste videli da naša čuvena Peggy odojila ove mačiće koje ste videli ovde i doji ih još uvijek. Na veliko zadovoljstvo vlasnika ovih životinja, inače prvi komšija veterinarske stanice, Keruša Peggy je usvojila dva mačeta i već godinu dana brine o njima, bolje i od rođene majke. I kad smo uzeli mace, ona je plakala, patila i stalno je skidala kaiš sa vrata i bežala kako bi bila u društvu sa mačkom. Jako interesantan pas koji je dobročudan, faktički na neki način je majka za sve ovde u celu družinu. Ona je ta koja brine o mačićima. Mačići su stari godinu dana. Oni su odrasli, ali ona i dalje njih doji. Kao da su mali. To je ostalo valjda majčina. Mi smo pobili nauku. Mačka i pas se izuzetno lepo slažu. Jedino što nauci preostaje je da konstatuje da se narav životinja najbolje ogleda u srcima ljudi. Mi moramo da budemo svesni da su životinje pre svega živa bića i to živa bića na jednom višem stupnju razvoja koje su veoma slične ljudima, da one imaju i svoje osjećanja, imaju i pravila neka ponašanja, a imaju i vezanost. Ljubav između složne ekipe kućnih ljubimaca i onih koji brinu o njima odvija se u oba smera i u dve smene. Do 3 sata dok sam ja ovde, Peggy je ovde kod nas u stanici, posle 3 odlazi kod starih gazda. Ove životinje treba samo pažljivo posmatrati. Visok stepen tolerancije koji vlada među njima, mnogim neistomišljenicima bi mogao da posluži kao odličan recept za kohabitaciju. Pa ja to uvek kažem, da bi ljudi trebali da se ugledaju dosta kakva je recimo kod životinja praksa, da kada su siti, drugim više ništa života ne treba. A ljudi su malo po tom pitanju više gramzivi.